E pa dobrodošli dragi naši gledaci napokon na još jednom YouTube klipu kod nas ovdje na našem kanalu. Evo ovako, ja i Maksim danas idemo sad malo u kupovini dok je tata na posao. Pošto trebamo za koji dan da idemo dole za Srbiju, pa nam treba svašta nešto. Ovo je sad prvi puta putujemo sa detetom i mi uopšte nismo očekivali da će nam trebati jedno stotinu stvari. Treba će nam svašta nešto za poneti. Znači, trebamo da kupimo hranu za Maksima, jel tako? Kupimo mlijeko, kupimo griz, moramo idemo do apoteke, pošto još uvijek mu nisu izašli zubi. I sad očekujemo u skorije vrijeme da mu izađu zubići. I to onda znači temperatura, bit će kenkav, svašta nešto. Znači, idemo da uzmemo nešto protiv bolova. Trenutno mu ništa ne dajemo, ali ako ne daj Bože bude došlo do toga u Srbiji, imamo šta da mu damo protiv bolova. E, šta još nam treba, Makija? Treba nam svašta nešto. Hoćeš da idemo ti, a da krenemo polako, a? Idemo ja i Maksim zajedno, malo da prošetimo i da iskoristimo ovo sunčano vrijeme, jer stvarno već nekoliko dana kod nas i pada kiša, i duva vetar, znači užas, nismo mogli da izađemo ni tu šetnju, ni ništa. E, pa ajde da iskoristimo ovaj dan, ipak nam ostalo još par dana da idemo za Srbiju, pa ajde da pripremim sve. Ja sam ona koja voli da organizuje sve, mora sve da bude pod kontrolom. Znači, pisala sam i listu šta nam se treba, šta trebamo da podresemo, šta trebamo da uradimo pre nego što odemo odavde, da zatvorimo zavese, da bacimo smeće, da radimo svašta nešto. To je to u principu, znači danas će biti nešto malo onako spontano. Ali eto, čisto malo da nas gledate, čisto da vidite da smo još uvijek tu, nismo odustali od YouTube-a uopšte, nego eto, iz čisti nekih privatnih razloga nismo duže vrijeme postavljali klipovi, nismo imali ni inspiraciju, niti motivaciju, znači to se svakome dešava, to je skroz normalno. Rekao, ajde da uzmem da snimim nešto. Evo ga ovaj mali tu. Gde ja, tu je on. Hajde, idemo da ga spakujemo i krećemo u kupovinu. Mislim, nešto što da vam pokažem što nismo snimili. Znači, mi smo mu napravili rukicu i nogicu od gipsa. Stavili smo u ovo staklo. Znači, mi smo oduševljeni. Stavit ću link dole da vidite gde sam kupila ovaj materijal. Meni je u stvari bio plan na početku da mu samo napravim kao otisak ruke i noge na nekom papiru i napišem šesti mjesec, tako dalje, tako dalje. I onda sam rekla, ajde Bože, kad već radim to, nema zajde, stavit ću mu nogu i ruku u gips, oj, napravit ćemo to, da uvijek imamo neku uspomenu da posle kada on bude poraso, da možemo da izvadimo to, da on možda pipne, da kaže, joj, kako sam nekad bio mali, i tako, lalala. Da, e sad stvarno idemo. Krećemo, Maksim, jel da? Jel da? Krećemo! Ajde. Jesmo spremni, Maki? Idemo. Idemo, cice. Ajde. Sunce. Hej. Idemo. Idemo. Ajde. Opa. Malo toplo danas, a? Piše da trenutno ima, ne znam da li se vidi, 23 stepeni. Upalili smo klimu, čekamo malo da se ohladi. Pa da krenemo, skinuli smo i kapicu, pošto je toplo. Znači, idemo da kupimo sve što nam treba. Čekamo malo auto da se ohladi. Znači, treba će nam hrana, treba će nam pampers, treba će nam vlažne maramice. Znači, imam jednu listu, svašta nešto ima pisano tu. Vitamini za njega. Zaboravila sam recept, mora se vratiti malo tre. Recept za apoteku. Znači, imamo, moramo teglice da mu kupimo, moramo neke patikice isto da mu kupimo, to sam zaboravila, da. Treba nam persil za veš, treba nam svašta nešto.
Evo, vratila sam se po recept što će mi trebati za u apoteku. Taman nam se ohladio i auto, pa krećemo sad. Mogu da kažem da je toplo, a ja u trenerke. Dobre, preživjet ću. Idemo. Čisto da vidite kako je lepo vreme danas ovde kod nas. I znači, ovo će biti, verovatno, nadamo se, kindergarten za Maksima i škola i tako dalje. Znači, ovo je 2 minuta autom od nas, što je inače top. E, ljudi, moram da vam pokažem, znači, ovdje u Austriju nije tako fino, lepo je bajno kako svi mislite. Znači, pogledajte cene goriva. Dođi mi da idem svuda pešaka, majke mi, evo, pošto je naš auto benzinac. Evo. €69. Znači, cene su brutalne, a plate su ostale iste. A dobro, kakav je život, jel tako, Makili? Tako je. Ti se ne buniš, živiš lepo, živaš, jedeš i spavaš i to je to, a? Jel tako, srce? Da. Evo, stižemo polako. Evo, stigli smo, idemo da kupimo to što nam treba. Kesu smo poneli sve, da vidimo da li ćemo uspjeti sve da uzmemo. Ajde. I ovako, znači, rekli smo treba nam persil. Što će da ustane? Persil smo rekli da nam treba. Evo ga. Znači, 9,99 €. Velika je flaša. Ali dobro. To je to, to ćemo nositi sa nama u Srbiji. Mnogo je volimo. I koristimo je već od početka, od kad se Maksim rodio. Evo ovako, Maki je dobar, on mamu čeka. Ili tako, zlata moja. Da. Čekaj, mama da ti spusti ovo da možda vidiš što se dešava. Da, evo. Wow. Idemo dalje, vidimo što ima još. Na zdravlje. Na dalje. Znači, sledeće što nam treba je... Jedno. Dve. Pošto ostajemo malo duže u Srbiji, pa će nam trebati. Treba nam i čaja. I čaj. To on voli da pije, dobri za smaku. Evo ovako uzimamo hranu sad. Maki voli da jede ovo, znači šunku sa makaronama, paradajz. I ovaj, ovo, to voli da jede, to ćemo uzeti nekoliko komada, je li tako, Miki? Da, voli i, da vidimo, evo ga ovde, bolognese voli isto da jede, to ćemo isto uzeti. Znači, sad ćemo uzeti po jedno 5 komada, da imamo dovoljno. Ovo ćemo uzeti isto. Znači, uzet ćemo sve po 3-4 komada da imamo. I to bi bilo dovoljno. Evo, ako sad nam treba ovo, da mu peremo flaše. 4,99 €, treba nam jedna, to nam je sasvim dovoljno. I to bi u stvari bilo to iz ove radnje. Evo, kupili smo sve što nam je trebalo. I sad idemo u jednu sportsku radnju odmah pored, da vidimo Makiju za neke patikice, da ima da šeta u dvorište, pošto prvi put ide tamo, sad se naučio da ide u šetalicu i idemo prvo da spakujemo ovo auto i idemo dalje. Evo ovako, uđemo u Deichmann. Ja iskreno nemam pojma koji broj Maki nosi, ali će se snađemo. Maki inače ne smeta da ide po prodavnicama, voli da šeta, njega to čak i opušta. Ide ove Nike čarape. 12 do 24, to njemu sve veliko, evo 6 do 12. Evo, male. Mislim da može ova. Od smo ove čarapice. Da kažeš, zlato. Kopa! Ajde baš da vidimo neke patike. Sam jedan par, meni su hit. Vidio ove kako su slatki. Ali sad sam uprobala i malo su mu velike, pošto je broj 22.
Ne sviđa ti se. Dobro, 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 dobro. Će vidimo. Malo su mu velike. Sad će tražimo drugi broj. Evo, našli smo ih. Evo su patike. Ali, nažalost, najmanji broj je 21 do 27. Znači, ovo je 21. Sad sam uprobala ogromne sumu. Mogu da ih kupim i kasnije da ih nosi, ali mislim da nema potrebe. Znači, tražimo dalje da vidimo šta imaju. Što smo jedan par patike, broj 19. Oba! Probali smo ih, pašu. Nisu sad, Bog zna šta, nisu ni neke markirane, ali su ove. Znači, broj 19. I mogu bi u stvari broj 18, ali nažalost ih nema. I ja mislim da Matiju se sviđa ove patike. Da. Ajde si ih uzmemo. Uzimamo. Mi polako završavamo. Znači, to smo ekspresno uradili. Super. Znači, kupili smo male patikice, broj 19. Kupili smo i hranu i, znači, nema šta, nismo sve uzeli. Pokazat ću vam čim budemo stigli kući. Evo, sad idemo brzo do apoteke. Idemo kući da raspakujemo sve. I ja da vozim da popijem nešto hladno, jer ništa nisam ponela sa sobom. Mogu da vam kažem da je prelepo vreme danas, 26 stepeni. Ali ja crkavam. Ja sam sama i sa detetom je to, mogu da kažem, naporno. E, koliko god da nam ljudi kažu, vi živite na selu, niste u Beču. E, mi smo u Donjoj Austriji, znači ovdje je hit. Šta god da ti treba, tu ti je na svakih 200-300 metara. Evo, sad idemo u apoteku, već stižemo. Znači, tu nam je sve blizu. Ljudi su toliko, tako prijatni ovdje. To je vanzin, kako bi Švabi rekli. E, znači, prelepo. Sve nam je to blizu. Ja da se vratim u Beču, ne bi nikada u životu. Evo, ako stižemo polako kod apoteke, tražimo parking i vidimo se uskoro. Dobili smo nešto protiv bolova, Mexelin. I, znači, ako nešto bude bilo u Srbiji da mu izlaze zubići ili dobije temperaturu ili šta god, imamo nešto protiv toga, hvala Bogu. Znači, sad mogu već polako da se opustim. Idemo kući, ja mislim da bi bilo to za sad. Idem da raspakujem sve i da vam pokažem listu, užasno, šta nam sve treba za put. Vidimo se uskoro. Jel' tako, Miki? Maksim je zaspao, dobar je, sad ću da vam pokažem. Prvo da odmah popijem nešto hladno. Ja, mi je vrućina. Vidimo se uskoro, vidite. Evo, ako sad da vam ukratko pokažem šta sam sve kupila, što sam pripremila za put. Znači, idemo malo duže vreme dolo za Srbiju i treba će nam svašta nešto. Evo ovako. Za početak, znači, uzeli smo, znači, mleko. Uzela sam čaj, pošto dečko mnogo voli da pije čaj. Evo ovako. Uzela sam, kako se zove ovo, ljubavi? Pa tu je Boris sa mnom. Onda mi pravi društvo. Ja. Dok Maki spava. Kako se zove ovo, ljubavi? Špilreiniga. Špilreiniga. Nebitno, kupili smo ovo. Znači, sa ovim operemo flaše. Sapun jebiga. Nije baš sapun. Dalje. Ok, dečko mnogo voli da jede bolognese. Kupila sam mu i to isto. Znači, 6 komada. I
Uzela sam mu. šunkom sa makaronama i paradajz i... kako se ovo naravno što rekla, zaboravila sam upravo. Šta? O, karote isto. Šargarepe. Šargarepe, da. I to sam uzela i 6 komada. Persil. Primetili smo da mu uopšte ne smeta na telo kad mu peremo veš sa ovim. I ovo je nešto novo što sam mu sad uzela, ovo su kao neki mali jogurtići od 7 mjeseci. On još malo pune već 8 i ovo će sad da probam. Mislim da je ovo malo više gušće. Mi imamo jednu drugu varijantu, znači dosta su male, ali ja mislim da će mu se svidjeti ovo. Probat ćemo, ako mu se ne svidi, šta da radimo. Od ovoga sam kupila samo 4 komada, nešto je bio onako što se tiče ovoga. Znači, ova rind je... Teleće. Šta? Teleće. Teleće meso. Ja. Sa krompirom i... Krbista. Bunda. Bundeva. Ne bunda. 4 komada sam uzela. Čisto malo da menjamo hranu za promenu. I najslađe ovaj mali njegov patikice. I kakav je mali karton. Vidi kako su slatke. Htjela sam inače one Nike patike da mu uzmem, ali najmanji broj je bio 21. On inače nosi broj 18. Ovo sad prvi put da mu kupujem prave patike da možda šeta o njima. Ne zna da hoda, ali u šetalici mnogo voli da ide. I treba ću mu sad jedan par patika, čisto da ima napolju u dvorište kad bude šetao. Ajde, privremeno koristit ćemo ove. Nisu bile skupe, znači one su inače iz Deichmann, kao što ste vidjeli. Koštale su 19,99, znači nije opasno kad pogledaš. Za početak. I ovako, htjela sam samo nešto ukratko isto da prokomentarišem što sam bila postavila na Instagram pre jedno 2 dana sad, pošto postavljam ovaj snimak danas. Bili su neki ružni komentari na klipovima i ja mislim da za tako nešto stvarno nema potrebe. Svako ima pravo na svoje mišljenje, mislim da ste dosta vas i pročitali ovi komentari, ostavili smo ih tu, znači možete da uđete da pogledate. Ima na snimku, znači da upoznajete mene, imate ružni komentari i bilo je isto za proslave nove godine. Da se vređa sad po izgledu i da se vređa nečija žena i da se vređa prošlost je jako, jako ružno. Svako ima svoj život i svako ima svoju neku prošlost. Ja sam prihvatila Borisa takav kakav jeste. Ja sam ga takvog i zavolala. Mi smo namjerno ostavili ove komentare da se to vidi, ali ako primetimo da to ide predaleko, mi ćemo to da izbrišemo i zablokirat ćemo tu osobu. Znamo otprilike ko je. Generalno, htjela sam samo da kažem, svi imamo svoje neko mišljenje i svoju neku prošlost. Ja mislim da je bolje da se to zadrži za sebe, da se ne komentarišu takve neke gluposti. Jer ja sam to ranije isto prošla kad sam bila u reality u Švedskoj i tu sam isto doživjela neke ružne komentari što se tiče mom izgledu i svašta nešto. I tako nešto se jednostavno ne radi. Slobodno možete da uđete da pogledate komentari što su tu. Mi ih ne brišemo, niti se krijemo od bilo čega. I to je to. Budite pozitivni, volite se i vidimo se za koji dan opet na našem kanalu Stojkovići. Ćao!